Prvo smo imali devetomesečni izveštaj, kao što ste rekli, koji je usvojen. Međutim, imamo odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu, popularni rebalans. Da kažemo da je ovo treći po redu, imali smo inicijalni budžet na 2 milijarde i 200 miliona dinara, kasnije po prvom 2 milijarde 599, pa onda 2 milijarde 699 i treći 2 milijarde 824 miliona dinara, što je 4,6% uvećanja, odnosno otprilike blizu 125 miliona, a 28,3% u odnosu na inicijalni je veći. Kao što ste mogli da čujete, tu su obrazložena je prihodna strana, u rashodnoj pričali smo o tekućoj rezervi, energetskoj efikasnosti, struji, vodi i stalnim troškovima, o prevozu, o igralištima koje treba da se rade, učešću u programu HELP, dodatak komunalcu koji je kasnije obrazložen, dug apoteke, sport, privatni vrtić, osnovno srednje obrazovanje, kultura, sportski centar i sve ono što je kasnije kroz diskusiju dotaknuto. Takođe imamo i predlog za budžet za 2024. godinu. Inicijalni predlog je na 2 milijarde 282 miliona, što je veće za 82 miliona, odnosno za 3,3% u odnosu na prošlu godinu. Rekli smo, kao i svake godine, mi budžet precizno i pažljivo planiramo. Mislimo da je izvršenje u ovoj na zavidnom nivou i kao tako planiramo i sledeću godinu. Ja sam ovde zapisao samo neke stvari, a to je da su recimo socijalna davanja na 111 miliona za 4, što je za 9,4 miliona više, osnovno obrazovanje na 100 miliona, što je 4% više, srednjoškolsko na 82, predškolsko 265 miliona dinara, što je za 19 miliona više od prošle godine. I naravno, sada idemo kultura. Eto, mediji, možda je za vas interesantno, su planirani sa 40 miliona. Kasnije, sportski centar, nevladine organizacije, zdravlje, mesne zajednice, javne preduzeća, javno-privatne partnerstva, prevoz, rasveta, ulice, putevi, urgentno održavanje, pruge, energetske efikasnosti, tako dalje, malte ne, one pozicije koje i postoji u ovom budžetu, samo malo povećane. Ali moramo da kažemo i da je i ovaj budžet koji je za nama planiran i izvršavan u poprilično otežanim okolnostima koje su vezane za neku finansijsku krizu, inflaciju svetskih razmera, pa smo tako i mi osetili to, ali sam ponosan na planiranje i na izvršenje budžeta do sada, što dokazuje da naš grad jeste finansijski stabilan i da se naravno razvije što se može vidjeti. Eto, to je to. Ono što je interesantno jeste da ste čuli izvestioca komunalca da ćemo krenuti sa više desetina stubova javne rasvete i u prigradskim i u gradskim sredinama, da ćemo u ruralnim sredinama popravljati kontejnere, a sa druge strane Slaviša Svilarov je rekao da ima dva nova projekta koje radi, dakle projektuje se autobuska stanica i projektuje se rekonstrukcija mosta Beglo most. Tako da radi se dinamično. I ja se nadam da će ove odluke naravno doprineti našem normalnom funkcionisanju.